Život treba da bude kao stracciatella. To je da imaš ono nešto belo, dosadno, što je okej, i onda imaš mrvice čokolade koje su savršene. Šta se dešava, recimo, sa naučnim radovima? Pošto niko nema vremena ni za šta, onda mladi naučni radnik uzme i napiše 2 strane nečega i da to ChatGPT-u, Gemini-u, čemu god, nebitno, i kaže raspiši mi ovo na 40 strana. I pošalje to svom mentoru. Mentor to pogleda, vidi da ima 40 strana, stavi ga u ChatGPT i kaže aj skrati mi ovo na 2 strane da vidim je li ga smisla. Dobar primjer. I u tom procesu se izgubi sve što ima ikakvog smisla. Sve se proseči do nivoa da je sve vanila. Ja volim miris vanile, volim ukus vanile. Vanila je okej. Ali ja mislim da život treba da bude kao stracciatella. To je da imaš ono nešto belo, dosadno, što je okej, i onda imaš mrvice čokolade koje su savršene. Sve manje ljudi proizvodi mrvice čokolade zato što smo opsednuti time da jurimo algoritam, da moramo svaki dan da uploadujemo nešto, da kad ne znamo šta ćemo, daj snimiti prvu glupost. Aj nemoj. Aj sedi, razmisli. Ajde napiši nešto iza čega si spreman da staneš sada, za mesec dana, za 5 godina.